Oh my god, who is this person? It's me! Zdravo drugari, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Moje ime je Igor, njeme je bilo nedelju dana. Ukoliko niste pretplaćeni na moj YouTube kanal, pretplatite se i uživajte u mojim videima. Nadam se da ste mi dobro da uživate i da čitate i da uživate u ovom prolećnem letnjem danu, večeri, sve zavisi. Tako da, nažalost, i ove godine ćemo biti uskraćeni za sneg i za mraz, tako da ne možemo u potpunosti da se radujemo novogodišnjim i božićnim praznicima koji nam polako ali sigurno pristižu. U narednim minutima ovog videa govorit ću o pročitanoj knjizi koju sam završio danas. Malo sam sačekao da mi se utisci slegnu kako ne bih rekao nešto što u tom trenutku ne mislim, zato što mi se često puta desi da mi jezik bude brži od pameti, ali bože moj, niko nije savršen. Iskoristio bih priliku da se zahvalim izdavačkoj kući Vulkan koja mi je poslala njihovo novo izdato delo u zamenu za recenziju i za iskrene utiske nakon čitanja. Radi se o knjizi Mala prodavnica čuda, autora Roberta Deans Dale-a. Knjiga izgleda ovako, vrlo je lepa, baš onako praznična. Lepota ove knjige, korica i svih ovih divnih boja, vidite kako se presijava, mislim da ne može da se prikaže ni pomoću fotografije, ni pomoću videa. Mislim da je ovo jedna od najlepših knjiga koja se trenutno nalazi u mojoj kućnoj biblioteci, tako da sam izuzetno radostan i srećan. Što se tiče ove knjige, u svetu je izašla 2018. godine, a kod nas nedavno. Iskreno, drugari, jako mi je čudno što ova knjiga nije izazvala malo veći bum u svetu, zbog toga što vi kada ugledate ove korice, verovatno u sebi pomislite kao i ja prvi put da se radi o nekoj komediji, o ljubavnoj drami, nekoj romansa, ovo ono, međutim ne. Pratimo mi naravno kasnije ljubavnu priču između glavne junakinje Keti i jednog od najglavnijih junaka u muškom obliku. Jo, gospode, između Keti koja je glavna junakinja i između Kaspara koji i takođe ima jako veliku ulogu u celokupnoj priči koje kriju ove divne korice, ali o tom potom. Što se tiče autora Roberta Deans Dale-a, on je izdao do sada 4 ili 5 knjiga. Ova mu je međutim najviše i najpozitivnije ocenjena, 4,09 je ocena na Goodreadsu, oko 5000 ljudi je dalo ocenu i iskreno mislim, malo sam se onako šokirao zašto to nije u malo većem broju, ali bože moj. Knjiga u sebi sadrži jednu jako divnu priču, dirljivu priču, jednu dramu i priča unutar ovih korica je vrlo realna. Saznaćete na kraju videa zbog čega, ukoliko ne zaboravim naravno, a to su pouke i to je negdje najbitnije koje ova knjiga nosi. Evo ovako, što se tiče unutar knjige, 334 strana za čitanje, standardno da vam ne oduzimam vreme, ni sebi, ni vama, Vulkan kao Vulkan, malo ima problem sa fontom, sitan font, ajde to je drugari zanemarljivo. Najviše mi smeta kod njih što nekako ima puno teksta na jednoj strani i onda se desi da kad krenem da čitam, oči me peku, kapci me svrbe, suze mi oči i gubim samim tim i volju za čitanjem, ali to je već moj problem, ali verujem da ste svi vi susreli već sa tim. Što se tiče nekih drugih stvari, ima, dakle, standardno, kvalitet korica je isti kao i u drugim Vulkanovim izdanjima, ima malo manje štamparskih i gramatičkih grešaka, što meni kao čitaocu to izuzetno znači. Što se tiče autora, rođen je 1981. godine, Vulkan, ne znam zašto, ali u svojim novim izdanjima uopšte nema na kraju knjige neku belešku u autoru, o tom određenom autoru, već ima samo zahvalnicu i to je to. Mislim da je to jako velika greška i minus za njih, zato što mislim da svako od nas želi da sazna bar ono minimalno nešto o tom određenom autoru, ali bože moj, to je njihovo pravo, a na nama je da to sudimo ili da to podržimo. Ovako, drugari, dakle, knjiga izgleda ovako, pošto planiram da je malo sklonim, da bih se, kako se to kaže, da biste skoncentrisao na priču. Trudit ću se naravno da vam što kraće to prepričavam, da vas onako malo namamim i da čujete koji su to moji iskreni utisci nakon čitanja ovog dela. Dakle, pratimo Keti koja je 16-godišnjakinja i koja živi sa svojom sestrom Lizzie i sa svojim ocem i sa svojom majkom.
Takvo je vrijeme bilo tada da jednostavno ste morali da poštujete svoju porodicu, kako i priliče naravno. Danas, nažalost, sve manje dece poštuju svoje roditelje, ili to je već neka druga tema, za neki drugi put možda. Dakle, svoju porodicu niste smeli da povredite, da je ponizite, niste smeli da je stavite na stubu srama, tako da su se oni trudili da to bude i kod njih, vladala je onako strogoća i tako dalje i tako dalje. Međutim, Katie u svojoj 16. godini ostaje u drugom stanju, ostaje trudna sa svojim prijateljem Danielom. Ono što izuzetno zameram ovom autoru, što Danielov lik napominje samo u početku knjige i više nigde. Mislim, možda mi se desilo da mi je to promaklo, ne verujem, ali eto, to mu zameram. Lizzie, koja je Katina sestra, ima, da kažemo, par momenata bitnih u knjizi, međutim, to nije ništa specijalno, tako da mu i to zameram. Isto također i Katine roditelje, dakle, sam ih je napomenuo u početku knjige i to je to, i posle nešto malo sitno i nigde više. Oni za Katie su imali totalno drugačije planove, međutim, zbog te trudnoće oni su odlučili da nju pošalju u dom gde bi se ona porodila i gde bi ona ostavila svoje dete, vratila se kući i nastavila tamo gde je stala. Međutim, ona to ne želi, ona želi da bude majka, iako je naravno svjesna da je sama sa tim problemom i da ona želi da bude majka uprkos tome što je ona vrlo mlada. Njen život se menja iz korena kad ona jedne večeri u novinama ugleda oglas gde se potražuju pomoćnici zato što se bliži Božić u Papa Jackovom emporiumu, izvinjavam se. Svi znate da imam jako velikih problema da popamtim imena. I ona, eto, padne i ta ideja da ona ode tamo, da pobegne od kuće i da vidi šta je njoj to život pripremio u budućnosti, da li će biti dovoljno hrabra, da li će biti snalažljiva, zato što u sebi kuca, u sebi nosi nešto najvrednije, a to je dete. Ona odlazi, dakle, jedna noć od kuće i njen život se promeni kada ona dođe u London u Papa Jackov emporium. Što se tiče Papa Jacka, pre svega toga, on je bio običan čovjek koji je bio vrlo mučan, koga su vrlo mučili, ponižavali, pljuvali, povređivali na raznorazne načine. On je pobegao iz svega toga i molim vas da pazite na taj deo dok budete čitali, kada on onako se otvara, da tako kažem, jedne večeri na Katie i ispričaju svoj život nakon što je postao Papa Jack. On je bio običan čovjek pod imenom Jacobs. Što se tiče Papa Jackovog imperijuma, je li tako beše, emporijuma, jo bože gospode, malo se mučim sa tim imenima, šta ću. To je kao neka fabrika igračaka gde se proizvode igračke, međutim, to nije obična fabrika, da tako kažem, već je to mjesto gdje se dešava magija i Katie će tada osjetiti na svojoj koži svu tu lepotu magije i vidjet će kako igračke igraju svoju ulogu neku i vidjet će da vam ne otkrivam sve sad. I Papa Jack se najviše trudi da decu obraduje i roditelje, naravno, i oni imaju vrlo težak, da kažem, zadatak pred sobom, ali to ih ne muči zato što to radi iz ljubavi, zato što kada je Božić, ta prodavnica je puno roditelja, puna je radosne dece i oni uživaju u kupovini. Tu imamo Emila i Kaspara koji su Papa Jackovi sinovi, vidjet ćete već i tu zanimljivu priču, da li su oni zapravo njegovi biološki, da li je on njihov biološki otac ili ne, to je vrlo zanimljivo. Tako da vam ostaje da pročitate knjigu, vrlo zanimljiv deo. Imamo Emila koji je iskreno po meni jedan od najiritantnijih likova u ovoj knjizi i imamo Kaspara koji je jedna duša od čoveka i on jako nalazi se tu pored Katie i pomaže joj vrlo kada ona dođe u neku nezgodnu situaciju, kada se njen stomak primećuje, iako ona krije to, vešto krije da je trudna zbog stida i srama, jer će svi pitati pa gde je otac tvog deteta, što je i razumljivo, naravno. Međutim, u jednom trenutku čini mi se da se oba brata u isto vrijeme zaljubljuju u Katie, gdje od prijateljstva nastaje ljubav i to dolazi do problema. Mislim, nije to, znate, ono standardno gdje će se oni sukobiti, da se oni nešto dokazuju ili nešto,
ne, apsolutno ne. Emil to nekako vešto krije, dok Kaspar onako ne krije to, to se vidi i Keti nešto osjeća prema njemu. On joj jako puno pomaže, vidjet ćete već ako budete čitali ili ako ste čitali, onda već znate o čemu pričam. I kažem vam, njen život se menja iz korena, ima neke nelogičnosti u knjizi i ajde da kažeš, znaš da je to autoreva prva knjiga, pa da kažeš ajde, u redu, zbunio se roman prvenac, nije lako, možda se desilo da mu je falilo koncentracije, inspiracije i ajde pogrešio, međutim ne. Ono što mu najviše zameram je što nije razradio dovoljno likove, nije dovoljno opisivo, ja ne znam ništa kako ti ljudi izgledaju, mesto dešavanja radnje, London, predivan grad, zbog čega ga nije opisivao, nakon toga dolazi, mislim, u tom emporijumu se raznorazne čudesne stvari dešavaju, neću da vam otkrivam. Ketin život se također promeni kada na svet dođe njena kćerka kojoj daje ime Marta. Kasper, iako nije Martin biološki otac, on je vrlo voli, uvažava, poštuje, isto kao i njega što poštuje i voli sama Marta. Prolaze godine i tu dolazimo do jednog dela knjige gdje sam ja jedva čitao, zato što je taj deo po meni najdosadniji. Dolazi vrijeme rata, moraju svi da odu u Francusku i Emil iz nekog razloga, vidjet ćete već kad budete čitali, ne odlazi u rat, već odlazi Kasper. I Keti je onako vrlo tužna, zato što je navikla na njega, prošle su godine, oni su postali nešto, njihova veza je učvrsnula, kako prijateljska, tako i ljubavna. Emil kao i uvek što je bio, sada je još više onako negativan, trapav, nekako podmukao. Međutim, vidjet ćete da se i u njegov život nešto menja, neko dolazi, ali neću da vam otkrivam sad sve. Kada Kasper odlazi u rat, to je najdosadniji deo, iskreno. Bez opisa, bez ničeg, da vas nekako, ne znam kako da vam kažem, iskreno, desilo mi se par puta da sam hteo da odustanem od ove knjige, ali sam naravno hteo da ispoštujem kako i sebe, tako i ljude iz Vulkan izdavaštva, zato što nisam od onih koji ostavljaju knjige na pola nepročitane, tako da eto, nekako nešto me je mamilo i vuklo da čitam dalje, zato sam i na Insta storiju napisao par puta da ima nešto čudesno i magično u ovoj knjizi i u ovoj priči, nekako vas tera da čitate, iako to nije najbolja knjiga koju ćete pročitati, iako to nije najbolja priča, najbolji likovi, ne znam ja šta već, ali dobro. Što se tiče drugih nekih upečatljivih likova u ovoj knjizi, imamo razne pomoćnike, imamo jednu ženu, samo da vidim, Emma Hornung, jo bože, ta imena, gospode bože, Emma Hornung, ona je osoba koja 12 godina radi za Papa Jacka i ona zna apsolutno sve o njemu. I ono što je negde najčudnije, svi izgubljeni ljudi koji imaju probleme, svi nekako nađu put do Papa Jacka. Vidjet ćete već kad budete čitali i taj deo, kako on to lepo objašnjava. Tako da, drugari, ukoliko budete čitali ovu knjigu, ukoliko imate želju ili ukoliko ste već pročitali još bolje, možemo to da komentarišemo nakon ovog mog videa, da li se slažete sa mnom ili ne. Vidjet ćete zbog čega je Papa Jack sve to stvorio. Mnogo, mnogo dirljiv deo i to mi je izuzetno prijalo dok sam čitao. Što sam hteo da kažem sad, ode mi iz pameti, da. Dakle, dešavaju se puno magičnih stvari, Papa Jack je tu da sve njih nekako kad padnu u depresiju ili kada to dotaknu to dno, da ih svojim magičnim stvarima i tim igračkama da im da onako, da u njihov život unese vedrinu, da budu pozitivni, nasmejani, najviše se raduju Božiću. A ovako tokom godine nemaju baš puno posla. Što sam još hteo da kažem, samo da se setim da već dolazimo do onog pred kraj knjige. Kraj knjige me je izuzetno pozitivno iznenadio. Vrlo je onako lepo, nežno, emotivno, vidjet ćete već i sami ukoliko budete čitali knjigu. Šta sam hteo da kažem, Bože, mislim da je nešto bitno, ali znate onako kad vam u sekundi ode iz pameti, ali šta da radimo, moj mozak je opterećen, tako da nije čudno. Ali eto, što se tiče nekih drugih stvari, mislim da je ova knjiga mogla biti puno bolja.
Mislim da je Robert Dinsdale trebalo malo više da obraća pažnju na neke sitnice koje su i tekako bitne u ovoj knjizi. Što se tiče pouka ove knjige i ono nešto što ja najviše volim da izvučem iz knjiga koje čitam, a to je sljedeće, da je život jedan i da ne trebamo da budemo grabljivi, da ne trebamo da budemo sebični, da kada vidiš da je nešto tuđe i kada vidiš da to dvoje ljudi ili nema veze da li je to ljubav ili bilo šta, kada ti vidiš da oni uživaju u tome, da je sve to lepo, skladno, usklađeno, fino, da je to, da vidiš poštovanje između to dvoje ljudi, nemoj da se mešaš, nemoj da bacaš rovce, nemoj da kvariš tu lepotu, imaj svoj život, imaj svoj stav, imaj svoj karakter, vodi svoje bitke i ratove, ne mešaj se u tuđe živote, počisti u svoje dvorište, pa onda kreni da pričaš i olajavaš druge. Svi ćemo mi jednog dana, dragi moji, 3 metra ispod zemlje, tako da bitno je ono što ostane iza nas i trebamo, iako je ludo vreme trenutno, mislim da svako od nas treba da izvuče najbolje i najpozitivnije iz svega toga, da učimo iz svojih grešaka i eto. Jako mi je drago što sam pročitao ovakvu knjigu, drago mi je što sam bio deo ovoga, ove magije i čudesne priče, knjizi, da imam profil na Goodreadsu, dao bih 3 od 5 zvezdica, samo zbog toga što ima puno nedostataka, puno nelogičnosti, autor se previše ponavlja, nije dovoljno razrađeno i nije dovoljno opisivano. Svi znate koji me pratite od samog početka da ja to izuzetno cenim kada ja imam slikovit opis likova i mesta dešavanja radnje u određenoj knjizi. To bi bilo to, drugari, ne želim da vas više davim. Nadam se da sam vam, eto, zagolicao malo maštu i da ćete pročitati ovu knjigu. Tiraž je 1000, tako da ova knjiga je idealna za poklon ukoliko planirate da, eto, obradujete svoje roditelje ili sebi bližnje i drage ljude. Ova knjiga je idealna za to, verujte mi na reč. Ukoliko ste čitali ili ukoliko planirate da pročitate, kada budete pročitali, voleo bih da mi se obratite, da li ovdje u komentaru ili na Instagramu, ostavit ću vam u opisu ovog videa moje korisničko ime, pa me možete kontaktirati da je to, da malo imamo debatu u ovoj knjizi. To bi bilo to, drugari, Vulkanu još jednom hvala, a mi se vidimo nakon sljedeće pročitane knjige. Ćao!